vodenom. Tako hita duša moja tebi, Gospode. Žedna je duša moja Boga, Boga živoga. Kad ću doći i pokazati se licu Božjemu. Gledala sam u svijet i vidjela sam, sve je žedno i sve traži kaplju vode. Trava traži rosu, zemlja traži kišu, a duša moja traži tebe, istino moja. Suze su mi hljeb danju i noću, dok mi govore svaki dan gdje je Bog tvoj. Sjeti se ovih stvari, prolila sam u sebi dušu svoju, jer iđah u dom Božji sa glasom radosti. Zašto si tužna, dušo moja, i zašto me uznemiruješ? Uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti. Spasenje lica moga i Boga moga. Kajo je izvor.